neću, hvala ti puno, rekao sam ti. Neću da budem drkačija, rekao sam ti lepo. Nemoj da mi se sviš. Neću. Nemoj da mi otimaš iz ruke. Nije, sa... Neću, rekao sam ti. Neću da se inatim. Nije me namera se inatim, rekao sam ti. Da ne želim. Ne. Neću izaći mi uvijek na nos, bole me kurac. Nemoj da se takav i uvijek drkačiš glupost. A takav sam, ja sam stvarno takav. Nemoj da se gluposti. Pa neću za gluposti se svađa, zato ti kažem, idi ispuši jednu i evo, ispuši ću, lezi u krevet. To me ostavi za ujutro, ja ću pojedem. Ajde. Nećeš da jedeš. Nećeš da jedeš to. Nećeš da jedeš to. Nećeš da jedeš to. Hoću. Nećeš da jedeš to. Dao mi je munja neku sredinu. Ne, ostavi to. Zvala sam te da jedeš i malo koji kad sam napravila, ostavi to. I danas sam te pitala da ti iskrenu da jedeš. Pitala si me za neki lek danas. Ne, i pitala sam. I rekao sam ti da mi doneseš. Evo ga tu. A to je diklofenak, to moja mama koriste kad je bolo leđa. Ti hoćeš da popiš? Kad jedeš? Pitala sam te prvo da jedeš diklofena, možeš da piješ na prezanstvo. Mogu. Rekao sam mi da ne možeš da jedeš. I da ćeš da mi kažeš kad si gladan, je li tako bilo? Ja se kunim da je tako bilo. A nije vaše to. Ajde, ostavi to, jedi to. Ovo ostavi za jutro. Tu. Nisam sad gladan, stao mi stomak, ali popit ću diklofen. Neću, nemoj će se otimam, ver čovječ. Ne, imatiš da se otimaš? Ne, imaš, što si štrecala? Ne bi te nikad povredio, imaš neku mrvu. Dobro, daj mi. Dobro, ajde, sedmi. Stani. Što si štrecala? Dobro, ne bi te nikad povredio, stani da skine mrvu. Imaš stvarno, evo vidi. Nemoj trku zanta da glumiš, sedmi da jedeš. Vidi. Dobro, sedmi da jedeš. Sedmi da jedeš. Sedmi da jedeš. Ceo dan ništa nisi jeo, sedni da jedeš. Jeo sam. Sedni da jedeš. Neću. Sedni da jedeš. Lepo sam ti, ali ja sam nije rekao. Sedni da jedeš. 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 Ceo dan te moram da jedeš da bih ti dala lek. Sedni da jedeš. Sedni da jedeš. Neću da se razgovaram 15 minuta oko toga da jedeš. Ma neću idem u krevet, brate. Sedni da jedeš. Gladan si, sedni da jedeš. Zašto me lupaš? Što te... Zato što se tako ponašaš. Sedni da jedeš. Neću obezbeđenje da mi dolazi ovde. Sedni da jedeš. Zašto? Sedni da jedeš. Obezbeđenje za koru leba. Ajde, bre, ne zajebavaj. Ajde, neću, boli me vrlo. Boli me u... Sedni da jedeš. Neću, neću, neću s principa, neću. Rekao sam ti. Ne, iz principa ćeš da sedni da jedeš. Slušaj, hoćeš da ti kažem što i kako i gde. Zašto? Neću da uzimam ništa od tebe. Na lupoj gluposti. Izađe mi na nos. Sedni da jedeš. Ne, pa to ti je vrlo glupo što si probala da radiš. Zato što si bezobrazan prema meni. Ništa nisam bezobrazan. Kažem ti kad uzmem od tebe, to mi izađe na nos. Sedni da jedeš. I neću iz principa. Kako imaš sek sa mnom, a nećeš da jedeš ono što je drugo, to je neemotivni naš odnos. Dobro, evo neemotivni naš odnos, sedni da jedeš. Ne, i onda ćeš da me nahraniš, ajme za jebavaj. Sedni da jedeš. To su odvojene stvari. Ja sam te pitala pre toga. U izolaciji kad si bio, molila sam te da jedeš, da ti napravim, da ti ispričam, rekao sam šta god hoćeš. Rekao si da nećeš, da, da. Ajde, sad sedni da jedeš. Neću. Sedni da jedeš. Neću. Sedni da jedeš. Sedni da jedeš. Evo, zaklinjam tu majku, da ti umre majka, sedni da jedeš. Evo, sedni da jedeš. Pusti smrti moje majke, molim te, neću spati. Idem da spavam sutra, baš težak dan. Kad budeš jeo. Neću da jedem, neću da jedem. Neću, kad budeš jeo. A neću siguran sa tom. Kad budeš jeo i da popiješ lek. Gladan si, seo si da jedeš ovo bez vremena. Opet ću žašu vode. Sedni da jedeš. Sedni da jedeš, napravit ću haos ovde. Zašto? Uzeti ću kamenja da se udram u glavu. Nemoj da radiš, nema razloga. Za obrok neću da jedem principa, ni sad ni nikad. Sedni da jedeš, evo biti ćeš haos ću da napravim. Ni sad ni nikad. Sedni da jedeš. A što nema živice? Evo ja te mogam da sedim da jedeš. To je obična rasprava, oko toga ne želim. Gladan si, uzeti da jedeš, sedni da jedeš. Probudit ću sve ljude, sedni da jedeš. Neću. Sedni da jedeš. Neću iz principa. Zadnji put ti kažem sedni da jedeš. Neću iz principa, ne da mi s tobom materijalne stvari. Ne lupaj gluposti, sedni da jedeš. Nemoj da praviš od mene bolest. Sedni da jedeš. Sedni da jedeš, da ti donesem lek. Šta ti je? Ovdje u torbi ništa od tunjevine, sedni da jedeš. Dobro, masno ti ruka, to ću da ti operam ruku, ajde. Sedni da jedeš, opriću sve ruke, sedni da jedeš. Sedni da jedeš, pokupit ću sve prozore, napravit ću haos, sedni da jedeš. Nećeš. Sedni da jedeš. Pogotovo za tako neku glupost. Evo vidit ćeš, onda sedni da jedeš. Nećeš za tako neku glupost, sedi da razgovaraš. Ćao da ništa misli, ovo sedni da jedeš. Ne spavaš. Pa ima kad mi se ne jedeš. Ma nemoj, od kada to tebi znači, ja kad ne spavam i kad uću nerni sol, ti dolaziš da me maltretiraš sa kušedasi 4 sata u sobi. Šta neću više? Tebi stalo što ja nisam jeo i nisam spavao. Ljudi spavaju. Tebi, kad ti dođem i kažem, on ću infar da dobijem i napala me štikvom i on ću infar da dobijem, ti dođeš da mi još ti maltretiraš. Tebi stalo za mene. Bole me kurac, idi s tim ljudima jedi. S tim ljudima jedi. Ti što ti kažem, s njima jedi. Ne. Zato ti kažem, prekinem svaku priču. Onda sedni da jedeš. Evo, ako treba u majku... Neću za koru hleba da se raspravljam. Neću iz principa ni sad ni nikad. Zato nemoj ni da mi nudiš. Evo, jedi tunjevinu onda. Ješću tunjevinu. Moje, dao mi munju.
sam pojedi nešto. O. Šviljuš kada ne, ne, ne. Hoćeš hleba? Neću, hvala. Neću, samo raspravu neću, hoćeš znaš. Hoćeš hleba. I sad ću ti kofe ne uzima mi neku svu hranu. Ne znam to. Za stvari znam da si ti, a za ovo stvarno ne znam koja je. Jaka stvar. Nadam se je bio gladan. Nisam puno nima. I ulje, jedino ulje jebeno. Pa bolje si ti nego neko drugi.